I sa nama je naravno sada doktorka Vesna Dimitrijević-Sečković. Ja neću sve sa titule, dugo će da mi, uzet će mi celu emisiju. Ako krenem sada da kažem šta ste sve vi u stvari u tom smislu. Ali ću reći da ste doktorka koja kaže leči znanjem i osmehom, optimizmom. I reći ću da ste vrhunski stručnjak kada je način na koji treba da se hranimo i prehranimo i u tom smislu živimo, da imate neverovatne rezultate u tom smislu za sebe. Ali ću također reći da ste neko ko uvek ima dovoljno, da ste uvek otvoreni dovoljno duše i srca da prihvatite, ajde tako kažem, pacijente i da im se onda posvetite bez obzira na doba dana, noći, tu ste. Konačno i vi ste to na neki način sve preživjeli, tako? Tako je, hvala Nešo, hvala na pozivu i ponovno viđenje. Izuzetno mi je drago, dugo se nismo videli. Nismo jedno 6 mjeseci od proleća, nekdo od aprila mjeseca nismo razgovarali. Da. Pa eto, da malo nadoknadimo sada, pa ja neću mnogo da pričam, bilo bi to na neki način deplasirano da se daj da držimo ovde banku pored vas žive i zdrave. Bogu hvala, lepo izgledate, ne znam da to smijem da uputim ako jedan kompliment, ali hvala. Zaista lepo zračite. Ako to tako. Hvala lepo. Možda još važnije. Pa to jeste važno, bada je mnogo posla, mnogo pacijenata, ali valjda kroz to neko davanje mi dobijamo energiju. Veliki ste vernik, pobožni ste, tako? Jesam. I u tom smislu također imate puno priča i možda ćemo neko dotaći i danas. Ali hajde da se posvetimo onome što je sad strašno aktualno. Knjigu ste napisali o tome sa kolegom, je tako? Tiče se posta. Imali smo već malo edukaciju u tom smislu. I ono je Miloš Stojković ovde, teolog, pa smo pričali o tome. Ali ja bih volio vas da čujem. Vi ste to nekako ujedinili u jednu posebnu priču. U čemu se ogleda ta posebnost? Šta vi pričate, šta kažete kad je posto pitanje? Pa knjiga je interesantna zato što je nastala kao spoj teološkog i medicinskog fakulteta. Spojili ste to. Jeste, profesora sa našeg bogoslovskog pravoslovnog fakulteta, Vladimira Vukašinovića, i mene koji sam profesor na našem medicinskom fakultetu. Tako da profesor objašnjava one teološke aspekte posta, a ja objašnjavam medicinske aspekte i to kroz jednu prizmu, dakle, onoga što sam ceo život radila, a to je mediteranska ishrana, koja zapravo ima mnoge karakteristike posta. Tako da sam ja tu javno u toj knjizi zapravo izrazila da one koristi koje mi dobijamo kroz mediteransku ishranu možemo da dobijemo i kroz postnu hranu. A prevencija je brojnih bolesti, pre svega počevši od gojaznosti, metaboličkog sindroma, dijabetesa, masne jetre, infertiliteta, seksualne disfunkcije, depresije, karcinoma. Znači sve te bolesti možemo lečiti mediteranskom ishranom, a kroz ovu knjigu tvrdimo da se može lečiti i postom. Zato je i podnaslov knjige Hrišćanski post kao metod prevencije lečenja dijabetesa, ateroskleroze i raka. Knjiga je nastala pre 4 godine. Za ove 4 godine, dakle, moje razmišljanja i naučna istraživanja su išla dalje. Tako da, u tom smislu, sad mogu da kažem da post može da bude koristan i u lečenju malo pre svih ovih drugih pobrojanih bolesti. A kako bi mi to zapravo objasnili, kako post deluje? Pa vidite, post je veoma važan i duhovni, i predstavlja jedinstvo i duhovnog i telesnog u nama. I zbog te neravnoteže duhovnog i telesnog nastaju mnoge bolesti. Kada se tu uspostavi ravnoteža, može da dođe do prevencije, može da dođe do izlečenja brojnih bolesti, ali treba napomenuti da se nekada su se ljudi hranili mahom biljnom hranom i bili su zdraviji, a kasnije kad su prešli na životinsku hranu, došlo je dakle do brojnih poremećaja. I u tom smislu gojaznost kao jedan poremećaj danas 21. veka i 20. veka nosi rizike za veliki broj ovih hroničnih malopre pobrojanih bolesti. A postavlja se pitanje da li mi to možemo rešiti i kako rešimo. Pa možemo, svakako možemo rešiti. Tu možemo da kažemo da nekad se ljudi u postu ugoje. Ali, da? Kako da ne? Pa vi imate veliki broj ljudi koji postoje tokom cele godine, postoje sredu i petak, a izuzetno su gojazni. Gde je tu greška? Na to treba skrenuti pažnju. Zato što se tom prilikom jedu koncentrovani šećeri, jedu se proizvodi od belog brašna, jedu se razna peciva iz pekare koje mogu da budu također postna. Zatim jedu se slatkiši, jedu se mermelade, džemovi, slatki sokovi i to su znači greške gdje dolazi usled tih koncentrovanih šećera do naglog lučanja jednog hormona koji zovemo insulin, a kad insulin imamo u suvišku kod jedne osobe, on dovodi do mnogih bolesti. Insulin prvo poremeti ćelije naše, sve ćelije, pa i onu jajnu ćeliju, pa ženica ne može da rodi dete. I tu ste imate posebnu priču o tome,
Ali ja bih volio da vi ovako, kako ste Sve ćemo krenuli, da dotaknemo, da dotaknemo sve na terenu. Dakle, insulin može da dovede do poremećaja i mišićne jetrine, i masne ćelije, i jajne ćelije. I to je nešto što vi često srećemo u štampi, insulinska rezistencija, a to nije ništa drugo nego svaka gojazna osoba ima mnogo insulina, ta insulin oštećuje receptorska mesta, oštećuje te brave koje puštaju šećer u ćeliju i dakle dolazi do rezistencije, do nemogućnosti normalnog metabolizma ćelije i jednostavno nastaje jednog dana početni šećer, početni dijabetes, jel, koji može da se prevenira ako ga uhvatimo u pravom trenutku. Pa onda insulin može da, insulin vezuje natrijum na nivou bubrega, natrijum povlači vodu u krvne sudove, pa insulin i gojaznost odgovorna za krvni pritisak. Mnogi ljudi piju tri leka za pritisak, a nisu ni svesni ako bi smršali 10 kg da više ne bi bilo povišenog pritiska, mogli bi da žive bez lekova za pritisak. Onda insulin remeti i lipidni status, masnoće, holesterol, LDL, onaj štetni holesterol, trigliceride. Pa kad imamo, znači, poremećaje i masnoća, poremećaje šećere, poremećaje pritiska, gde nas to vodi? To nas vodi u infarkt, u šlog, u gangrenu, u stenozu karotidnih arterija. Znači, to je ta priča ateroskleroze koju i u knjizi kroz post, kako da objasnimo kako post deluje na aterosklerozu, na infarkt. Pa tako deluje što kad kroz post unosimo voće, povrće, žitarice, maslinovo ulje, ribu, mi na taj način dovodimo, znači, dolazi do smanjenja telesne težine. Smanjujemo telesnu težinu, smanjujemo taj stomak naš koji predstavlja jedan organ, novoizrasli, hormonski, aktivan, endokrini organ, koji luči te faktore zapaljenja, koji su odgovorni za bolesti, recimo, koronarnih krvnih sudova, za infarkt, koji su odgovorni za depresiju. Znači, mi blokiramo sve to. I zato je važno da to stalno, da o tome pričamo, da ističemo značaj, znači, i dijetnih vlakana. Vidite, kad pričamo da li da jedemo voće ili ne, mi voće moramo da jedemo. Ona osoba koja ima šećernu bolest neće da jede grožđe, smokvu, šljivu, bananu, ali ostale vrste voća svakako, i to u količinama 400 do 500 grama dnevno voća i povrća. Može. Kako da ne? Jer upravo te ovojnice voća, pulpa pomoranđe, pulpa jagode, maline, breskve, kajsije, ona pravi tu zaštitnu mrežu u stomaku. Pravi to nešto što mi danas zovemo prebiotik. Prebiotik, to je u stvari jedna, kako bih rekla, hranljiva podloga da bi se tu razmnožavala probiotska kultura. Pričali smo ranije o kefiru koji je probiotik, koji poboljšava, znači, te bakterije korisne, ali da bi te bakterije mogle da rastu na nečem hranljivom, to su upravo ova vlakna iz voća. Znači, voće ima i povrće ulogu korisnu i zbog te prebiotske podloge koju pravi, a s druge strane i te mreže koju čini da pokupi ono sve što nije dobro, i šećer, i masnoće, i da mi imamo dobru glikoregulaciju i da imamo sitost i da sprečimo i rak debelog creva koji je u porastu. To ćemo sada da se posebno posvetimo tome, prevencija raka debelog creva. Mi ovdje često pričamo o prevenciji nekih ženskih problema, znate o čemu pričam, ali kad je rak debelog creva, pitajte kako je važna ishrana, presudna možda, ali ajmo sada vi, izvolite, ako ste tu, halo? Halo? Da, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja vas čujem, neću vas zadržavati, samo sam htjela da vam čestitam na emisiji, svaki put me ponovo iznenade, čestitam na gostima, za svaki put i za sada naravno posebno. Samo sam htjela da vidim da li mogu da dobijem podatak iz oboja zovem, kako bi mogla doći do knjige, uz veliko poštovanje gospođe doktorice. Samo nemojte prekidati vezu, molim vas pozdrav Doboju i mnogo mi je drago da se javljate regionalno, da ne bude to samo servis za Beograd i Beograđane. Hvala vam na tome, draga gospođo, hvala vam na tome. Budite tu, nemojte prekidati vezu, kako da naša gledateljka iz Doboja može da dođe do ove knjige. Eto, knjigu možemo naći u Beogradu u svim većim crkvama. U crkvama. I u crkvenim radnjama. Ima je i u prodavnicama Lagune. Znači, može se naći. Ovo je drugo izdanje knjige koje je već pri kraju. Znači, knjiga se baš... Čujte. Knjiga je veoma, veoma tražena. Jeste čuli? Da, da, čujem vas. Znači, u nekoj crkvi ili u prodavnicama Lagune možete da potražite ovu knjigu koja je... Zahvaljujem najlepše. Pozdravljam i gosta vašeg i vas. Veoma od srca. I vas, i mi vas. Hvala lepo. I mi vas, verujte mi. Doktorka, ovo što sada radim... Svaka vam sreća, prijetno. Također, draga gospođo, evo ja sad nešto radim što bi u jednom trenutku mogla da bude jeres. Ovdje imam šolju vruće kafe. Obožavam vruću kafu. Black, crnu, bez šećera. Ali ovdje imam nešto što volim da dodam povremeno,
što se zove, čak i ovo koncentrovano nekom lekcije, pa mi milo nekako, znate, nekako mi to ide. Evo. Nekako vam je lakše. Nikako mi ide. To ja volim tako. I dobro zbog želuca to što, i ne pravim pa sad mi recite, jel sam u grešci ili nisam u grešci? Šta vi mislite? Pa niste sam u grešci, mnogo pogrešio. Pa niste u grešci. Ja bi to isto rado stavila, ali ja ću ovog puta da imam ja da ostavim, ali ja postim. Ajoj, a čekaj. Izvinite samo trenutak. Je vam ne treba? Ne treba mi stavila. Možete vi i to pa moje. Pa to sam mislila. Se ne baci. Da se ne baci. Da. To ću, šalio sam se naravno, ovo je vaše mleko. Da čujem sada, ima neki teoretičara zavere koji kažu kada se to mleko stavi u kafu koja je već sama po sebi dovoljno masna, a mleko nosi neke svoje masti, da se onda to napravi duplo šteta. Neće ta količina iz mleka da vam šteti, znate, jer mi kad pričamo o mlečnim proizvodima koje treba svakako unositi, mlečni proizvodi, neka doza za muškarce jeste 3 mlečne jedinice dnevno, a za žene 2 mlečne. A jedna mlečna jedinica je recimo šolja jogurta ili šolja slatkog mleka. Znači vi možete dnevno da popijete da kažem 60 grama sira. Vi možete da uzmete jogurt za doručak, jogurt za večeru, sir recimo u nekoj salati za ručak, to bi bilo sasvim dovoljno. Za žene će biti 2 puta toliko. Ne više, jer to moramo da skrenemo znači, na tu hiperproteinsku ishranu koja je veoma opasna, a proteini se nalaze u mlečnim proizvodima i u mesu. Pogotovo su nam opasna crvena mesa i zbog kancera i zbog svega, jer ako povećan unos znači, proteina dakle, imamo, može da dođe do oštećenja bubrega. Bubrezi se naši stavljaju na veći rad, dolazi do hiperfiltracije bubrega, a znamo da je hiperproteinska ishrana bogata, opasna i za karcinom. Jel da? Kako da ne? Ja vrlo često radim, pošto sam ja doktorirala na bubrezima pre nekih, ne smijem ni da kažem koliko, nećemo to pomoći. Četvrt veka, ali dobro, nije to ni loše. Nisam vas pitao. Niste, ne, pa ja sam i ponosna na to što sam sa 30 i nekoliko godina postala doktor nauka. Zašto da ne? Čujte, sad će neko da sabira. Oni mali neka sabiraju. Sad su već krenuli da vidimo, ako neka. Je diplomirala sa Tolina, plus kad je doktorirala tada, dobro. Neka, I šta ste sad rekli, 25 godina, 30, koliko ste? Da, pa tako, pre četvrt veka. I onda tu jedna, ups. I bavila sam se bubrezima, bavila sam se nekim enzimima na nivou bubrega koji predstavljaju rane poremećaje dijabetesa pre mikroalbuminurije. I to smo i dokazali vrlo interesantne stvari. Tako da ja od tada još imam naviku da svim mojim pacijentima radim bubrežnu funkciju, da oni meni donose 24-časovni urin, mokraću, znači na pregled. Da imate uvid u to? Pa ne, onda mi radimo pregled kreatinina u mokraći i u krvi. I preko jedne formule izračunavamo kakva je funkcija bubrega. To sam te da spitam da prevedete to na narodski. Pa evo, znači pacijentu se izvadi krv, donese mokraću 24 sata. Mi na osnovu toga ja tu neke stvari pomnožim, podelim i dobijem jednu brojku koja se zove clearance kreatinina, koja bi trebala da bude ovdje negdje tako oko 100. To je normalno, 100 ml kroz minut. Ako pacijent ima dugo godina dijabetes i nosi rizik da mu bubrezi počnu da popuštaju, onda taj clearance počinje da opada. On ide ispod 70, bude 50, 40, 30 i može da dođe do situacije da dolazi do hronične bubrežne insuficijencije i do dijalize jednog dana. Ne, pa moramo sve pomenuti. To je sve život. Međutim, ako neko mnogo jede belančevina, mnogo mesa, mnogo sireva, onda taj clearance nije 100, nego bude 180-200. I pošto ja to radim i mladim ljudima i dođe mi mlada osoba 25-6 godina. A to nije dobro isto? Nije to dobro. To nije dobro kad je preveliko. Znači ne valja ni veliko ni malo? Ni malo. I onda mi kaže, zašto je meni ovo povišeno? Pa ja kažem, vi sigurno jedete mnogo mesa i sireva. Kaže, da, jako puno. Pa rekao, vi ste bubrge stavili na bubrežnu hiperfiltraciju i jednog dana će bubrzi početi da propuštaju te iste belančevine, ima da se prošuplje, najprostije rečeno. I kad počnu da se gube te belančevine, čovjek će početi da i dobije otoke lica, otoke nogu, otoke stomaka, da se stvori nefrotski sindrom. Znači da izgubi svoje belančevine i imaće onda dakle, jedan ozbiljan problem. To je jedan aspekt. Znači, to moramo da uvek da pričamo. Hiperproteinska ishrana vodi u popuštanje bubrega s jedne strane, a s druge strane vodi u rak. Kako u rak? Mi smo ovdje u knjizi napisali, postoji poglavlje ishrana u prevenciji i lečenju raka. I tu sam našla jedan vrlo interesantan podatak da dve grupe su bile životinja kojima je davana supstanca štetna da se izazove rak. I oni koji nisu jeli belančevine nisu dobili rak. Oni koji su jeli mnogo, mnogo mesne hrane dobili su rak. Znači to je jako jedan interesantan podatak.
Tako da rak možemo da preveniramo, ajde ako smo se dotakli sve te teme, to je jako interesantno. Vrlo zanimljivo za sve naše. Rak možemo da preveniramo ako ne jedemo mnogo proteina, znači ako ne jedemo mnogo belančevina, je li tako? Dobro. Druga stvar koja je veoma interesantna jeste da smanjimo stres. Dakle, stres, i u tom smislu nam je post koristan, jer u postu postižemo duhovnu ravnotežu, postižemo smirenje sami sa sobom, stres se smiruje. I znate, kad nemamo stresa, nema ni hormona stresa, adrenalin, noradrenalin, glukagon, hormon rasta, koji dižu krvni pritisak, koji dižu šećer, koji dižu masnoće. I na taj način, to je još jedno objašnjenje, postom postižemo smanjenjem stresa, smanjenje i šećera i masnoća i pritiska i sprečavamo infarkt, aterosklerozu. To je ovaj podnaslov drugi, u prevenciji ateroskleroze. A u prevenciji raka, smanjenjem stresa smanjujemo i rizik za rak i rizik za mnoge autoimune bolesti, Hashimoto, tiroiditis i druge. Pojasnite nam stres jednako praktično iritacija, odnosno izazivanje raka. Kako? Šta se događa tokom stresa? Šta se događa? Šta se to događa? Dolazi do pada imuniteta. Aha. Znači, nama, ako imamo hronični stres, nama pada imunitet i mi imamo jedno stanje, da to je jako interesantno u praksi. Ja žene koje su pod velikim stresom, češće žene to viđam, kod žena viđam, možda su mi češći pacijenti, imaju slabiji, recimo, leukocite na donjoj granici bela krvna zrnca, koja bi trebala da budu od 4 do 10.000, kod tih osoba su recimo 3,8, 3,7, vrlo niska. I ja onda kažem, vi ste pod velikim naporom radnim, u porodici. I ona prizna, kaže. A što vi vidite iz te analize? Pa, krvi, mokreći. Znate zašto? Veliko je to iskustvo, da kažem, i životno i, da kažem, ovo stručno, medicinsko. I jednostavno i gledam, znate, nije meni cilj da sad ja pogledam jednu bolest. Sad neko je došao zbog štitaste žlezde, ima, recimo, čvor štitaste žlezde i sad to je sve. Ja gledam, ja vidim drugi neki problem, vidim da ta osoba ima predijabetes, da ima šećer 6,1. Zašto su joj rekli da to nije ništa, možda da to ide i do 7-8. Kako nije ništa? Pa to 6,1, to je ulaznica u dijabetes. Ako mi tu ne reagujemo, ako to ne oborimo u tom momentu, mi možemo da očekujemo za godinu dana da će ta osoba imati zaista dijabetes. I onda svim silama objasnimo, damo dijetu, damo preporuku za fizičku aktivnost, objasnimo koliko je važno da se unosi svaki dan obrok od žitarica, bilo da je hleb ili zamene za hleb, ajde da se vratimo na post, opet da to povežemo, šta bi to bila zamena za hleb? Pa to će biti pasulj, sočivo, leb, lebija. Pošto se ovdje nalaze i postni jelovnici, znači za sva četiri naša posta, dobro. Božićni, Vaskršnji, Petropavlovski i Gospojinski. Znači u tim jelovnicima ja objasnim pacijentima, nalaze se i mrsni, nalaze se i postni, nalaze se i jelovnik za bubrege, za očuvanje bubrega, koji je hipoproteinski, namenjen pacijentima koji imaju rizik za dijabetesnu nefropatiju. I evo ga recimo Božićni jelovnik. I tu u jelovniku može da se tačno vidi šta je ono što sme da se jede. I tri dana jeste upravo pasulj, leb, lebija, sočivo. Znači, to je neko varivo koje mi jedemo. Varivo, to su biljni proteini iz pasulja, sočiva, leb, lebije, koje mogu da budu isto iz, recimo, pečuraka, vrlo interesantni i korisni. Oni manje opterećuju bubrege, to je jako važno da kažemo. Znači, pečurke i belančevine iz makunarki. Znači, boranija. Boranija, pasulj, sočivo, leb, lebija, vrlo zdrava hrana. Ima i dijetna vlakna, a ima i dosta biljnih proteina korisnih. Koji nisu opterećeni. Tako je. Uz to ćemo da uzmemo, recimo, uz taj pasulj ćemo da napravimo jednu vitaminsku salatu od raznog rendanog povrća, cvekla, celer i drugo. Da stavimo neku maslinku, da začinimo maslinovim uljem i da napravimo jednu posnu čorbicu od povrća i to će nam biti jedan posni obrok koji ćemo mi imati na ulju. Mogu da pitam nešto da mi ne pobegne misao? Da. Kako je moguće da cvekla koja je presna, da, neobrađena termički, ima nizak glikemijski indeks, a kada se skuva ima visok glikemijski indeks? To je istina, da veći povećava se tokom kuvanja glikemijski indeks cvekle, ali mi je predlažemo da se jede i u jednom i u drugom obliku, znate.
nije toliko veliki taj glikozni indeks. Mnogi koji leče pacijente s dijabetesom ne sugerišu da se jedu neka povrća iz grupe B gde spada cvekla, jer 100 grama cvekle je... Svi znamo da je cvekla izuzetno zdrava. 100 grama cvekle je isto što i 100 grama boranije, 100 grama graška, 100 grama crnog luka. Znači, to povrće je u salatama veoma zastupljeno. I ona je u svežem obliku vrlo korisna za ceđeni sok, zajedno sa celerom, sa džumbirom, sa jabukom. A to opet moramo i da... I med dodaju. Može i med ako osoba nema poremećaj šećera, ali moramo da sad skrenemo pažnju, pošto vidim da mnogo se propagira korišćenje svežih nekih zelenih povrća koja ne bi sveža smela da se jedu, jer meni prave problem, ja kao endokrinolog ne mogu da izlečim te žene, moram sada da ih operišem jer mi dolaze sa čvorovima štitaste žlezde jer su jeli svež brokoli. To ono što gledaju teleshop neki. Pa ne znam šta gledaju, verujte mi. Ne znam šta gledaju, ali moramo da skrenemo pažnju. Koristite taj mikser da biste dobili ceđeni. U pitanju je dakle stvarno zdravlje naroda. I ja kažem, može da se, šta ne sme da se jede sveže? Moramo to da kažem. Kažite. To je kelj, prokelj, keleraba, ne sme da se jede karfiol. Keleraba ne sveža? Ne sveža, nikako. Karfiol ne sme da se jede, ne sme da se jede brokoli. Znači i tikvica i spanač, ali ovih pet pobrojenih nikako, znate zašto? Zato što imaju strumogene supstance. Šta je to? To su supstance koje oštećuju štitastu žlezdu. Remete preuzimanje joda, remete rad štitaste žlezde i jednog dana dolazi žena koja ima otečen vrat. Kada ispipam vrat, ja vidim da ima 5-6 čvorova. Da jela sveži brokoli. Onda moramo da idemo kod hirurga, da se radi scintigrafija pre toga, da se radi punkciona biopsija, imamo rizik za karcinom. Znači, to moramo da kažemo. Ovdje ima poglavlje u knjizi, pošto knjiga nije samo o postu. U knjizi se nalazi i mediteranska ishrana i gojazna deca s metaboličkim sindromom, ali ima poglavlje i o kanceru, ishrana u kanceru, ishrana kod osteoporoze, menopauze, ali ima jedno interesantno poglavlje o štitastoj žlezdi. Kako da se hranimo da bi sačuvali štitastu žlezdu? A kako u poremećajima kod hiperfunkcije i hipofunkcije, povišene i smanjene funkcije štitaste žlezde? Šta je opasnije od te dve funkcije kad su poremećene? Znate kako, ne možemo da kažemo jedan i drugi poremećaj nosi svoje opasnosti. Različita je klinička slika. Hiperfunkcija, to su mršave osobe, nervozne, koje imaju lupanje srca, tahikardiju, obično strumu. To je hiper. Hiper. A ove sa hipofunkcijom, one su gojazne, pospane, usporene suve kože, može da dođe do oštećenja srca i tako dalje. Važno je da taj hormon držimo pod kontrolom. Ali šta je još važno? Znate šta je još važno? Važno je da ne dođe do poremećaja, a do poremećaja, to je isto bolest stresa, štitasta žlezda. Jer njoj prethodi jedna autoimuna bolest koja je danas u porastu. Danas svaka treća žena u Srbiji ima Hashimoto tiroiditis. Taj Hashimoto tiroiditis može da dovede do odmah ulaska u smanjenu funkciju, a može da bude u jednom periodu života povećana, pa da onda ode se u smanjenu funkciju. Možda bi na ovom mestu pomenula, prosto rekli ste nešto duhovno da vam ispričam jednu priču. Čujte, ja vas samo slušam, pretpostavljam naši gledalci gde god da su. Toliko zanimljivo pričate i pametno, hvala vam puno. Ja moram da podelim ovu priču sa našim narodom, da damo i podstrek mnogima, jer ovo je možda jedna životna priča, možda jedna buduća, da kažem i moja i knjiga, i već ne znam šta, i priča o jednom životu mladom, o dokazu da ništa u životu nije slučajno, pa ni ove reči koje ja sad izgovaram. Znači, ja tačno pričam nešto, ni sama ne znam, jer bez pripreme pričam šta mi dođe. Znate, tako spontano pričamo, ali to je mnogo važno zbog mnogih koji nas slušaju. E, tako je taj susret bio neočekivan, a nije bio slučajan. Ja sam polazila kući pre dve i po godine i jedna mlada osoba na šalteru kod nas na klinici plakala je, jer nije tog dana bila pregledana, doktor je bio odsutan. I ja jednostavno sam se našla prozvana da moram da pružim pomoć. Ona nije znala da sam ja lekar, ja sam je uvela u koordinaciju. Radilo se upravo o toj polinodoznoj strumi. Imala je 4 čvora u štitastoj žlezdi, imala je povećenu funkciju štitaste žlezde. I tu smo uz korekciju terapije, uz određene savete, vrlo brzo za mjesec dana ona je došla kod mene i rekla da je njoj štitasta žlezda dobro. Ali se meni nisu dopadali ti nodusi i ja sam insistirala da se ode kod endokrinog hirurga da se uradi operacija. Hirurg koji inače voli da radi operaciju smatrao je da to nije hitno i da to možemo malo da pričekamo. Međutim, ne znam zašto, ni sada ne mogu sebi da objasnim. Vrlo sam bila uporna i istrajna da se ta operacija uradi, tako reći, u toku tog mjeseca. I vidite, dobro je što je to urađeno jer ta osoba danas ne bi bila živa. Od ta 4 čvora, jedan je bio karcinom, a radi se o osobi koja ima 22 godine. Ups.
Desilo se da je ostao mali deo štitaste žlezde, pa je morala da se uradi reoperacija, gde je bio još jedan čvor koji je na svu sreću bio benigni. Ali ova priča ima srećan kraj, znate. A kraj je, vidite, to je i kraj, a i početak novog života. Pacijentkinja mi je došla posle godinu dana da me obraduje da je trudna. Bravo. Pošto smo mi imali, ja sam morala da bi ona živela, ona je morala da dobije substituciju hroma. Ona je morala, dakle, da dobija eutiroks, da bi jednostavno to što nema tu žlezdu nadoknadila. Rizik je bio voditi tu trudnoću, ona je želela dete po svaku cenu i ja sam ušla u rizik da mi trudnoću zajednički vodimo. I moja veoma jedan srećan trenutak mog života bilo je sada u septembru mesecu. Kad se porodila? Bili smo na konferenciji, suprug ja na Santoriniju. Ona mi javila da je rodila muško, zdravo dete. Tražila je da dam ime. Dete se zove Vasilije. Po gospodinu Svevišnjem. Po svetom Vasiliju Ostroškom. I evo, mogu reći moje devojačkoj slavi i svetom Vasiliju Velikom. Moram pomenuti te velike svetitelje i iscelitelje. Tako da naš Vasilije ima danas 3 meseca. I ona meni svaki drugi dan šalje njegove slike koje ja evo imam u telefonu. Znate, to je jedna velika, velika pobeda. A možda da pomenemo, ajde da i to kažemo, jer to su ipak neki svetli primeri koji treba da nam posluže, da i drugi se možda ugledaju. Pomenut ću imenom i prezimenom. Bio nam je nedavno u Srbiji iz Australije u penziji sada sveštenik otac Čeda Videkanić, koji je meni još pre 3 godine, kad sam bila tamo na kongresu, dao novac za prvu trudnicu koja mi zatrudni. Tad se rodilo jedno muško dete, jedne naše asistentkinje u to vreme sa mašinskog fakulteta. Prošlog leta ponovo mi je dao novac koji je otišao u Negotin i također jedno muško dete. A sad kad smo se sreli, rekao je ovo za porodilju, ako imaš neku porodilju. Ja kažem, imam 3 porodilje, ali znam kome će otići. Otići će Milanki, koja je naš najveći borac bila. Tako. Tako. Imamo 4 velika posta, tako? 4 velika posta. Božićni, Vaskršnji, Petropavlovski, Gospodinski. Kad smo već u toj priči, u toj materiji, Božićni post počinje u ponedeljak 28. novembra, traje do 7. januara, je tako? Jeste. Pa onda Vaskršnji post, pa onda Apostolski post. Petropavlovski. I Petrovsko, tako je, bravo. Jeste. I Bogorodični post ili Gospodinski. U čemu su razlike? Ima li razlika? Pa znate šta, razlike ima u toliko što tiče znači trajanja posta, znači Božićni i Vaskršnji su najduži postovi, ova dva su tokom leta i oni su kraći postovi. Ima razlike u određenim danima kada se jede riba, znači to sveštenici, duhovnici znaju, to su razlike, ali što se tiče suštinski unosa znači hrane i onih osnovnih karakteristika posta, još jednom da istaknemo, žitarica, ugljenih hidrata iz voća, povrća, žitarica, mahunarki, zatim unos maslinovog ulja i drugih ulja, ali ističe maslinovo ulje i unos riba u danima kada je dozvoljeno da se jede riba. Znači, to su osnovne karakteristike posta koje prosto karakterišu naš hrišćanski post, a one su toliko slične, vraćam se na početak, mediteranskoj ishrani. To, da, i zato da. Ja i eto stajem u to da je hrišćanski post važan u prevenciji i lečenju mnogih hroničnih bolesti. Mi se najviše danas dotičemo šećerne bolesti. Ono što jeste alarmantno to je da nisu ugroženi samo oni matoriji, stariji, nego nažalost sve više deca. Koji znaci ukazuju na to da dete ima povećenu količinu šećera u krvi? Tako je. Pa, šta treba naši gledalci, bake, deke? Pazite, gledaju nas bake, deke, uglavnom roditelji koji ne rade da. Postoji, sad ću nekoj poruke važno da kažem, postoji tip 1 i tip 2 dijabetesa. Tip 1 to je znači dijabetes autoimune prirode koje može isto da nastane zbog recimo neke virusne infekcije. Deca ne sme da vam rade fizkulturu kad imaju kijavicu, kad imaju grip, kad imaju virusnu infekciju. To treba da znaju i svi profesori fizkulture u školama. To niko ne poštuje i zato danas najveći broj imam sportista koji su dijabetičari. Zato što su smatrali da im se ništa ne može desiti i trenirali su pod virusnom infekcijom. Tu spada je onaj rizik od dobijanja onog virusa na srcu, koksaki ili tako nešto? Pa koksaki jeste jedan od virusa koji izaziva dijabetes, jeste. Može da ode na srce, može da ode na pankreas, da ošteti pankreasne rezerve. I mi u toj situaciji nemamo insulin. Insulin je ravan nuli i dete koje dobije takav autoimuni dijabetes, ono će doživotno morati da prima insulin. 2 doze, najčešće 4 doze. A koji su simptomi? Simptomi su najčešće gubitak na težini.
dolazi do mršavljenja, pojačanog žeđa, čestog mokrenja, dehidratacija organizma se znači javlja i onda naravno roditelj vidi da nešto nije u redu, umor, pospanost i detetu kad se izvodi krv, tu su vrednosti veoma visoke, budu nekad i 17-18, pojave se i ketoni u mokraći, može da dođe do ketocidoze, jednog ozbiljnog akutnog stanja koje je životno ugroženo i tada mora da se reže. Šta znači ketonska tela ili kako vi to kažete? Ketoacidoza. Šta je to? To je jedna akutna komplikacija dijabetesna koja dakle dovodi do veoma teškog stanja, do gubitka znači i mišićne mase i stvaranja tih ketona u mokraći koje mi možemo da merimo, istih oni koji se javljaju ako recimo gladujemo. Dakle, to je jedan, da kažem, teži stadijum u razvoju dijabetesa koji moramo da prosto proverimo i da otkrijemo i da tada pružimo i dovoljnu hidraciju kroz infuzije, kroz intenzivnu insulinsku terapiju. Ali da do toga ne bi došlo, znači mi moramo da reagujemo već pri najmanjim, da kažem, simptomima koje osjetimo kod deteta. Znači žeđ i učestalo mokrenje i gubitak na težini su nam simptomi koji mogu da budu osnovni simptomi nastanka dijabetesa. A kad je u pitanju tip 2, ovaj tip 1 može da se javi, govorilo se ranije od... Genetika? I genetika ima, ali veća je genetika u tipu 2 kod gojaznosti nego u tipu 1. Ovdje u tipu 1 to su autoimune bolesti koje su autoimuni odgovor znači koji je pokrenut nekom najčešće virusnom infekcijom. Zato skrećem pažnju na viruse i na fizičku aktivnost koju ako dete ima znači neku kijavicu ili virusnu infekciju ne smemo da dozvolimo. Mora da se odmiruje tih nedelju dana, mora da se miruje. I to je jedino što mi možemo da uradimo u prevenciji kod tipa 1. A tip 2 je potpuno druga priča. U tipu 2 mi imamo višak insulina. Znači ovdje nema insulina, izgorele su ćelije. Izgorele su i nema insulina, a ovdje je višak insulina i taj višak insulina nam pravi lom. To je ono što, kako smo počeli emisiju, to je onaj višak insulina kad god pojedemo nešto slatko, luči se taj insulin. I što deblja osoba, to više insulina. A što više insulina, rizik, rekli smo, za koje sve bolesti. I za pritisak, i za masnoću, i za početni šećer, i za sindrom policističnih jajnika kod žena koje ne mogu posle da rode. Znači, to su sve problemi. Tako da moramo da u tipu 2 da delujemo, tu možemo puno na prevenciji da uradimo. Ja radim prevenciju tipa 2 već sve ove godine, jel? To su osobe preko 35. 40. godine, ali pošto je epidemija tipa 2 nastupila pre 10. godina u celom svetu, to je bio meni izazov da ja krenem i mlade. Decu, adolescente, mlade i danas imam nekde oko 500 mladih osoba i sva ova moja naučna istraživanja posljednjih 10 godina i prezentacije koje sam imala širom kongresa, na mnogim kongresima u svetu, bila su uglavnom vezana za mlade osobe jer to je nešto potpuno novo što nije istraživano. Koliko ima predijabetesa, tog skrivenog dijabetesa kod mladih na ovim ličnim iskustvima? Pa to je negde od 8 do 13%. Znači, pravi dijabetes su sporadični slučajevi, mogu se nabrojati, ali što se tiče predijabetesa, znači 7 do 13% mladih gojaznih ima predijabetes, ali i tu možemo da delujemo. Evo, malo pre sam, ja sad dolazim s klinike, imala jednu osobu koja ima 28 godina, znači mlada osoba, i on je smršao 14 kg, imao je intoleranciju na glukozu, kad smo uradili OGD test, u drugom satu testa šećer je bio između 7,8 i 11,1. Da je prešao 11,1, on bi već imao dijabetes, ali on je bio tu na klackalici. I poslušao me, smršao 14 kg i sad kad smo ponovili test, njemu je sad test u drugom satu bio 7,1. Znači, on je prevenirao dijabetes, sprečio je da dobije dijabetes tip 2. To može da se postigne. Dobro, a sada ono što ja moram da kažem jeste, ovo moderno doba donalo nam je računare, donalo nam je najnovije mobilne telefone. Koliko oni utiču na pojavu dijabetesa, ne šalim se uopšte, jer su vezani, deca su vezane za stolicu, za nekretanje, a s druge strane, gdje god da mrdemo sada, od prvog kioska ispred ulaza, prepun gricki, onih barova malih čokoladnih, čokoladica, bombona, žvaka, svega i svačega. Nekada, sećam se, neka mi ne bude zamereno sve lični primjeri, mi smo jeli slatko o slavama, kada je nekom rođendan, pa se seče torta i kolači. I kad nam dođe neki rođak iz nekog drugog grada, pa donese čokoladu. Da. A ono između, brate, nismo jeli
Pa smo, kada dobijemo, sad ćete svi možda nasmejati, nama je omiljena poslastica ponekad bila masti leba i šećera. Ma i okaleve paprike. To, pustite, to su oni stari. Mi smo dobili masti leba i šećera. Draga moja vest, šta vi kažete na to? Ali to nije bilo pravilo. Jednostavno, drugačije smo živjeli. Pa moramo da skrenemo, znači... Ste čuli za masti leba i šećera? Čula sam. Moramo da skrenemo pažnju zapravo da sve te grickalice, smoki, perece, grisine, znači one su od belog brašna, imaju dosta u sebi i soli, slani su i dižu pritisak. To je nešto što dovodi do stomačne gojaznosti, dovodi do tog metaboličkog sindroma koji onda prerasta u predijabetes, skriveni dijabetes, a onda u dijabetes. A da ne govorim o koncentrovanim šećerima, o čokoladama, toga ima mnogo. Koliko hoćete, sad ću jeftiti. Moramo da napomenemo da šećer izaziva rak, znate. I hrani rak, je li tako? Pa ne samo što ga hrani, izaziva ga, a to sad, ja ću da kažem kojim mehanizmom, sve slatke stvari. Jedan osnovni mehanizam je kad popijemo sladak sok ili parče torte, dolazi do skoka insulina. Ode čak do 200, a normalno bi bilo da skoči posle do recimo 30 ako bi neko opterećenje pravili šećerom. Znači dolazi do skoka šećera. Kad radimo test i kad pojedemo nešto slatko, to se prosto može vidjeti. I znači, šećer preko mehanizma rasta insulina nam dovodi do bolesti. A kako do raka? Zato što taj hiperinsulinizam pokreće kancerogenezu preko nekog insulin growth faktora rasta. Sada smo odbranjeni doktorska disertacija doktorke Sebežanijske Kose pre 2 meseca. Ja sam komentor te disertacije. Tema je povezanost gojaznosti raka debelog creva. I tu smo zapravo, tu je taj mehanizam šećer, višak insulina, rak. A drugi mehanizam je da su šećeri, gde se skladište i čuvaju, uglavnom podložni, znači da dođe do stvaranja nagomilavanja gljivica i stvaranja gljivičnih toksina. I da ti gljivični toksini ne mogu se ničim oprati i oni dovode do raka. Ja sam razmišljala šta bi bilo zamena. I došla sam do ideje da bi zaista med za oni koji nemaju šećernu bolest, kao nešto zdravo, a to i u tradiciji naroda i prosto od pamtiveka vi znate da se med koristio i da je izuzetno zdrav, da bi med mogao da bude nešto što je korisno i recimo eto kad pravim žito, slavsko, ja umjesto šećera stavim med. Ako pravimo neku poslasticu za decu od voća, neku voćnu salatu, ili možemo deci praviti neke medenjake, recimo, od nekog integralnog brašna. Ne možemo ih ostaviti bez ičega. Neke medenjake od integralnog brašna, pa ćemo staviti med. Pa pravimo limunadu, nećemo staviti šećer, stavit ćemo u limunadu med. I staviti malo nasjeckati džumbira i napraviti tako jedan napitak koji je prijatan da mi možemo u toku dana da unesemo dovoljno tečnosti, da unesemo 2 litra tečnosti. Znači, 1 do 2 limuna u bokal od 2 litra i da iseckamo jedno parčence, sitno da iseckamo džumbira. Ako dete voli, ako ne voli, može i bez toga dovoljno limunade, da stavimo med i da to bude napitak koji će se piti tokom dana. Ili u flašici da se tako pripremi i da dete to nosi u školu. A ne da se uzima Coca-Cola. Šveps, svi ovi slatki napici, od toga se goji. To upropašta. Znate li vi koliko je važno da se na prevenciji radi? Jer mi ako radimo na prevenciji, da li ćemo mi imati sutra troškove stentova, dijalize, amputacije stopala? Ja moram to da govorim zato što radim na odeljenju koji se bavi hroničnim komplikacijama dijabetesa. Kod mene u sobi tamo leže ljudi sa gangrenom. Ja da, kada se dobila gangrena? Pa znate kada se dobije? Dobija se gangrena kada imate tu aterosklerozu izraženu, kada dođe do stenoze krvnih sudova nogu, nema dovoljno krvi u nogama, počne prvo sa grčevima kad hodate, javlja se grč, ne možete da pređete nekad više od 100-200 metara. No, noćni grčevi mogu da budu zbog smanjenja kalijuma. Ako uzimate diuretsku terapiju pa vam padne kalijum, onda to znači da nemate dovoljno kalijuma, morate da ga nadoknadite ili kroz tablete kalijuma ili da uzimate recimo svež paradajz sok. Ali ovo se zovu klaudikacioni grčevi. Kad hoda osoba koja ima recimo gojaznost ili dijabetes i kad se javi grč pa mora da stane bol u nosi. E, to je opasno. To je znači neki predznak da su već suženi krvni sudovi, tad mora da se uradi pregled vaskularnog hirurga. Mora da se uradi tzv. Doppler krvnih sudova, da vidimo da li je suženje prisutno, koliko je to suženje
I tu sad na tom terenu može da dođe do gangrene, pogotovo ako se napravi neka povredica, jer tu je i polineuropatija, dijabetes, da ti pacijenti ne osjećaju potpuno, imaju izgubljen osjećaj. Znači, tako da kombinacija te oštećenja nerva i vaskularnih struktura može da bude podloga za gangrene. Draga doktorko, moram da vam sad nešto pitam. Sve je popularnije nešto kao zamjena za šećer, i veoma stiče ogromnu popularnost, jeste malo skupo, ali stevija. Stevija kao suplement, stevija kao zamjena za šećer, stevija kao zamjena za druge neke zasađivače koji mogu jednako da budu opasniji. Pa vas molim malo da nam kažete o tome i da na neki način rešimo misteriju stevije. Da, pa pazite, ja ne mogu sad da neko uzima i ima dobra iskustva i možda kao zamenu za šećer, ali ja moram reći moj lični stav. Ja nikad nisam bila pristalica nekih tih veštačkih zaslađivača. Ali ovo je biljka. Jeste, ovo je biljka, slažem se. Ali kad govorimo generalno o zaslađivačima, zato što određen par godina to dobro funkcioniše, nemamo nikakva naučna saznanja, onda se odjedanput otkrije da taj zaslađivač izaziva kancer i tako. Ja konkretno za steviju imala sam pozitivan stav, imam samo neke naznake, to treba možda proveriti, da može da utiče vezano za infertilitet, znači za plodnost. Eto, to je neka informacija do koje sam ja došla. Prosto, eto, tu informaciju možda treba imati. To sam recimo pre jedno godinu, dve dana, ta informacija je došla do mene. Biti obazriv i ne preterivati samo u jednoj vrsti. Ako baš hoćemo zaslađivač, ono što sigurno mislim da, zašto nisam čula da ima neka štetna dejstva, to je recimo ječmeni slad. Ječmeni slad. Ječmeni slad, to je recimo fruktoza u malim količinama, znači fruktoza. Ono što se kupuje... Da, ne preterivati, jeste, jer to je voćni šećer, znači ne smemo ni tu preterivati. To je baš za ljude koji ne mogu da izdrže da ništa slatko... Ja zapišem, ječmeni slad. Da ništa slatko ne pojede. Jesi to tako prodaje, jer ima različitih tih fruktoza? Može da se nađe kao ječmeni slad u prodavnicama zdrave hrane, da. Hvala vama puno na svima informacijama. Mi se polako bližimo kraju današnjeg druženja, ali ja vas molim. Ja znam da vi često putujete. Ja bih sad volao samo kratko, ja sam spremio neke iznenađenje. Trebao sam da pustim i tog našeg monaha da nas kuva pasulj, jer nemamo sad vremena zarad svih onih koji to nisu gledali. Ali jednostavno, na jedan zaista jednostavan način pravi jedno ukusno jelo bez ikakvih, ne znam kakvih tu masti i dodataka druge. Jedno jelo koje može da se svrsta u tu postnu hranu, a nikako nije. Kad pogledate, vrlo izdašno, ukusno, kako god. Nemamo vremena za to, ali bih voleo malo da vidimo pokrivalicu koja se zove Hilandar. Neka mi reže sad pomoga. Evo ga. Dakle, Hilandar je broj 8. Pa malo da se podsjetimo tih divnih kadrova i te divne muzike. Evo, pogledajte malo. Recite mi, kad vidite ove slike, kakve asocijacije imate? O čemu razmišljate? Imam jedno smirenje, znate, veliko, jer ja volim da idem na poklonička putovanja. Bila sam u septembru, sada ponovo kod Svetog Nektarija Eginskog, kod Svetog Jovana Rusa. Znam, zato sam ja ovo spremio. U Grčkoj jeste. 18 svetinja smo obišli. Tako da to je jedna velika blagodat koja se donese sa tih putovanja i ta blagodat nam je prosto korisna i za nas same, za naše porodice, ali korisna i za naše pacijente. Ja moram reći da smo se mi sad molili smo se jednoj Bogorodici upravo za rađanje dece u Srbiji. To je bila moja želja da se tamo grupna molitva očita za sve buduće majke Srbije na Egini pred Bogorodicom Hristi Leontisa, a ujedno i da zablagodarimo za svu decu koja su nam rođena. Moram da vas pitam, vi ste naučni radnik, naučnica. Povežite mi sad ove dve stvari. Povežite mi tu neku vrstu vere, tu neku vrstu nečega što je fluidnog karaktera sa nečim što je opipljivo karaktera kao nauka u kojoj ste ušli i u kojoj jeste i gde imate neverovatne, briljantne radove, iskustvo i pomažete ljudima. Kakve su oni korelacije? Postoji samo jedna teorija, samo toga da se podsjetimo da je veliki Tesla, rodonačelnik jedne nove religije koja povezuje fiziku, matematiku i religiju, a vi nam sada pričate o nečemu sličnom, samo povezujete medicinu u kojoj jeste upravo sa jednom verom, da ne kažem religijama, religije ima i koliko hoćete.
Kažite mi, molim vas, kako povezujete to? Tako ja, kako vam mogu to povezati? Mislim, istina je zaista da su veliki naučnici bili mahom religiozni. Valjda kroz životno iskustvo se osete se neke stvari, znate, vidite da to što imate i te ideje koje imate i to što radite, da u stvari nije to ništa vaše i da vam je to sve dato, da je to sve negde Božija promisao i da se bavite, recimo, Božija promisao da meni dođe ideja da ja baš radim decu, adolescente i mlade. Pa zadnjih godina da se bavim rađanjem i fertilitetom, da se bavim depresijom. Znači, nije to ništa moje, to je kroz jedno životno iskustvo. Osjetite nekada to. To je prosto, ne mogu vam opisati, ali jednostavno, to je nešto što se desi u čoveku. Neki događaj pokrenu to. Desi se da se otvore te duhovne oči i da vi onda jednostavno rukovođeni time možete da ostvarujete svoja naučna dela, svoje snove. I prosto, a pri tome da znate da je to sve Božjom rukom vođeno. Hvala vama zaista na svemu ovome i ja bih voleo da se nama gledalci jave. Ima načina, sad rekoh ja, tehnologija čuda napravila i putem društvenih mreža i da nam kažete vaše utiske. Ne možemo sve da vas uključimo. Znam da je bilo pokušaj uključenja, dobio sam signale, ali jednostavno bilo mi je žao da vas prekinem u ovoj priči i hvala vam zaista na toj priči. Hvala i mislim da je jednako važno da dotaknemo oba neka ova aspekta i ovaj duboko religiozni u kojem jeste i znam celu tu priču i ovo drugo o čemu ste pričali, o tim naučnim istraživanjima, o čemu sve moramo da vodimo računa, pre svega kad su deca u pitanju. I da li imate sad neki savjet? Evo, bliže nam se sve ta neka slavlja. Vi znate kako smo mi narod. Dok se ne zacvrči gica, dok ne okrenemo jaganjce neko sa nekih... Zna se gde odakle lepo sve, gde se sve... Znate, ako nije jagnje, ne znam, tamo sa Zlatibora, ne priznajemo ga za jagnje. Svinče mora da bude iz ovih pasivnih krajeva. Ajte, recite nam kako da pomirimo sa sva slave, a da ne pobegnemo u nešto što se zove rizik od bolesti. Tako je, da idemo na sve slave, naravno da ispoštujemo slave svojih prijatelja, rođaka, kumova, svoje lične slave, ali da pokušamo nekako da budemo umereni. Da od svega probamo, znači da probamo na slavi mi i pečenje i parče, torte, naravno. Neće da probaju, hoće da jedu. Da, pa ali, dobro, neka se jede, ali da bude jedna umerenost. To je mnogo važno. A onda ako smo malo preterali, da bar toliko hodamo i šetamo, da bi na nivou znači, naših svih tih ćelija pokrenuli te da kažem, transportere, da se što pre sagore to što smo suvišno uneli. Znači, umerenost je mnogo, mnogo važna. Ali važno je i ono što, ponovo se vraćam na nešto što je stres i što bi morali da smanjimo, da ljubav bude nešto što će da bude naš pokretač. Ljubav. Ljubav, znači da širimo ljubav i da je darujemo. I možda nešto što je jako interesantno, da pomenuću da se u Svetoj petki organizuju svake nedelje posle Svete liturgije tribine. Ja sam bila prošle nedelje na tribini i razgovarali smo u knjizi i bit ću 18. novembra na tribini. To je možda mjesto da naši pacijenti u Svetoj petki, znači da pacijenti dođu, tu će biti vrlo interesantni razgovori. I tu smo na posljednjem razgovoru govorili o molitvi. Znate šta je važno? Da mi jedni drugima pomažemo i kroz, da mislimo jedni na druge, da negujemo jedni druge, da se molimo jedni za druge. To ja govorim kada je recimo odnos pacijent, lekar, lekar, pacijent, ali i šire. Znate koja je najkraća molitva za koju kažu da je veoma delotvorna? Isusova molitva. Gospode Isuse Hriste. Pomiluj me grešno. Tako je. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala Nešo. Divni ste, hvala vam zaista od srca, vama hvala što ste bili sa nama, neka mi bude oprošteno ovog puta, bio sam grešan, nisam vas uključio onoliko puta koliko ste vi to želili, ali ćemo to nadoknaditi. Već sutra.